Dobro veče. Šta ovde sad imamo neki paketić. Ima neki crni luk. A u šta je crni luk? Uveče, nekad pa nekad, ha? Možda to bude dobro. Šta ovde ima neke pjeske, ima neke ćevapi. To, ako se bude kombinovalo, šta, sa dobrim lukom, ima luka na sečeno, lepenje se zagrevaju, a ima juta tucena paprika, pja, neka papričica, ovo ona, ali ona juta tucena, ja mislim da bi to trebalo da bude tako. Pa, mislim da će da bude dobro, a izuzetno. Znači, ovdje ima neki ćevapi, dve pjeske za dve osobe, crni luk, i to je to. Ova druga osoba, ona će nešto što nije ljuto, a ja smatram da treba ovo da bude izuzetno dobro, a ljuto. Zato ću mnogo luka i mnogo ljute tucene paprike staviti. Toliko ljudi. Pozdrav svima, hvala što pratite Dejan Čupa Art. Ko ne prati, neka zaprati. Unapred hvala, šta da vam kažem. Veliki pozdrav iz Valjeva. Vidimo se, čujemo se, idu naredni video i snimci, tako da bit ćemo u toku. Veliki pozdrav još jednom i ostanite zdravi. Zdravo.